U ovoj zgradi učimo našu decu da stasaju dobre, plemenite i uspešne ljude i da nikada ne zaborave osnovnu lekciju života, da su zdravlje i bezbednost najvažnije. Dođite da se družimo. Da zajedno brinemo o planeti Zemlji. Da sakupljamo sep za hendikep. Prikupimo 1.000.000 dinara. Budi i ti deo nas. Za svaki pređeni kilometar u porodičnoj šetnji, Tiger Tires donira sredstva u humanitarne svrhe.